Ćao svima ljudi, danas ćemo opet da igramo Roblox Dog Me. Svi se sjećate da sam ja jednom uradila video kad sam otvarala jedan Royal Egg, tako da je meni ono palo na pamet da ja, da probam da otvorim tri Royal Egg i da makar dobijem jednog Legendary Pet Ever. Jer dugo nisam dobila nekog jednoroga ili dragona, sam samo jednoroga dobila iz Cracktega. Znam da je to malo čudno, ali ja ne kapiram kako sam ja dobila jednorog iz Cracktega, tako da, ajde da počnemo. Pre nego što počnemo sa videom, ja želim da vam pokažem šta sam ja dobila iz onog kao osijega. Zatvorite oči. I ljudi, otvorite oči. Ja sam dobila Kangara. Znači, dobila sam to iz osijega. Znači, ja ne mogu da verujem. Osijeg mi je bio kao 7. osijeg da ja mislim. Jesi ti prosto nećeš da mi uđeš u kuću. Ne! Tako. Tako da, ajmo da idemo da kupimo taj Royal Egg. Ajde, tako da stavimo u inventory, ne znam. Kažem da, samo tako da te pustim. Stavim u inventory, ajmo mi samo da idemo tamo. Ajde, idi malo brže što mrzim kad ovako dugo. Znate ovako, ja neću da hodam, neću opet da idem tako u zemlju, ja sam htjela da idem vamo, a ja kao da trebam da idem u zemlju. Baš mi zanima šta će da bude sljedeće. Možda kao sipat. Dobro ljudi, evo nas, stigli smo do ovog Royal Egga. Okej, ajmo da kupimo prvo. Ajmo da kupimo drugo. I ajmo ljudi da kupimo treće Royal Egg. Da se spremite. 3, 4, sad. Kupujem ga. Oh my god. Can I have egg? Ne, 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 ne. Definitivno ne. Potrošila sam sve parno. Ne, ne. Idem ja samo da me ne tražim više. Idemo, trči, trči, trči. A malo mi se ne sviđa što ne mogu više da nazovem nekog ljubica. Ja ne mogu da ga oblačim, naravno. Ne mogu da oblačim jaja što me nervira, što makar ne mogu da mu stavim ime. Kog ovog dress pants. Nikad više nisam vidjela ovako puno lemonade standa i hot dog standa, ali okej, ajmo mi da idemo u kući jer... Što je čudno kad uđem i kad vidim da imam tri Royal Egga. Nekako je ono čudno, legendary. Nadam se da ću jednom da bude barem legendary pet. Molim te, hoću dragona, toga hoću dragona. Jer to ono... Šteta što ne mogu nešto još da dobijem. I zove kao Royal Egg ili Cracktega ili blablabla. Ali ne mogu! Znači, pre kad su petovi došli, bilo je samo jednorog i dragon kao legendary pet. Sad ih ima baš dosta. Reš su valjda bili tri, ovo treba, nemam pojma koliko. Uncommon nisam sigurna, valjda 4-5 nisam sigurna. I common... nekoliko, a sada da vam pojma koliko stvarno ima ljubimca, ali ima ih baš puno. Tako da ja, ovo će baš trebati dugo, ajde da vidim da će to odrediti. Ajde samo da vidimo! Wow. Wow. Ja to nisam uopšte očekivala. Majke mi, nisam to... Pre su Royal Eggovi bili ovoliko, pa ovoliko, pa toliko, pa toliko. Ja, možda će sad za 4 puta. Ja se nadam da će sada brže, jer ipak trebam da hatchem 3 Royal Egga, nije samo jedan, pa ajde. Ono kao. Nema veze, nego trebam ipak 3 Royal Egga. Tako da se nadam da će 4 poteze ili 4 kao one stvari, da će onda da se unhatchuje. Yes! Nadam da svima da hoću dragona, hoću dragona. Hoću dragona. Kako ja vidim da ja hodam?
Kako, molim te, molim vas recite, kako ja vidim da ja hodam? Ovo ja je toliko debelo da se ne vidi ništa. Ajmo malo da se kratkam, rekao, sedi. Šta radi ovo jaje? Ja nemam ideje šta radi jaje. Okej. Okay. Ajmo mi da se više ne tlatkamo jer ja nemam pojma šta ti radiš jaje. Ja ne znam šta radiš jaje. Beri neku ušu u sebe. Sofia. Ja mislim da će možda još jednom ili još dva put, mada ovo koje je bilo na početku, ja mislim, ali mislim da će trebati još dva puta ako ovo jaje samo stane. Bilo bi baš super. Jednorog. Ne znam zašto kad neko stavi u trade jednorog, nekako mi izgleda čudno bez da je fly ride, jer nekako ne znam kako, ali čudno. Hoću tu pandu. Hoćeš Santa Slide. Ja pokušavam da tradam ovu Santa Slide. Već jako dugo kremeno jer žalim možda. A svi mi uvek klanaju tog drugosti. Kao da je nešto common. Znači kao da je nešto common. Stvarno. Zašto ljudi misle da je ovo kao nešto ono da sad može da dobije? Da mogu da dobiju kao lagenica, pa ja to mogu sad da kupim. Mogu samo malo da skupim pare i kupit ću kad sad, ali nije. A uspoš, trading agresen. Wow. Mada mislim da će definitivno da klanja. Mislim, uvek ne klanjaju trade. Ne, neću se da opotam. Onda ćeš da mi deklinaš? Znam to, zato što niko neće Santa Slate, kao da svi imaju po 10. Ajmo. Odakle sad došao taj cilj? Neću to. Mada ja se ne sjećam kad sam ja deklinala trade request, jer ja uvijek acceptam, zato što pokušavam da tradam taj Santa Slate. Unhatchuje se! Wow, ja ne mogu da verujem da sam ja iz Royal Egga dobila uncommon, yay, super, a mada sad kad imam 4 labradora, onda mogu da napravim i nijom. Ti mi daj legendary, molim te, sabotka te, molim. Daj mi legendary. Peta. To je šta hoće. Ajmo da vidimo koliko treba da legendary peta. Ajde! Osam. Razvijem se da dobijem legendary pet. Jer ja toliko nemam sreća. A ovdje imam ovdje 3. A ja sam dobila i nekog 8. jajta. A ovdje ne mogu da dobijem. A ima 8. Smiri se. Ja ne mogu da... Znači kao da ja mogu da dobijem laganica legendary pet. Iz ovog jajta. I iz ovog jajeta, a iz ovog jajeta ne znam kada. Samo se nadam da ćeš ti moliti da mi daš legendary pet. To je što hoću, daj mi legendary pet. Ajmo da se radimo mega nijem. Šta mega nijem, nisam ti pročitala šta si mi rekla. Ajde samo da napišem da snimam jer stvarno ne mogu sad da čitam šta... Šta piše? Tako da nadam se... Nešto mrzim kad mi izađu. Tagovi snimam. Ti nijem da mega nijem šta. Šta ništa nisam razumela, sorry. Ali kad bi samo Roblox mogu da stavi one bez tagovi jer me nervira kad nešto pričam i kad tagovi izađu onda treba na slogove napišem to što ne volim baš da radim. Hoću samo kao nešto normalno da pišem. Ajde daj nešto da radim. Ajde onda da radim neke trade-ove dok ti hoćeš neki zadatak. Ko si ti? Rainbow Lexi. Jesi dobro. Jesi dobro. E vidite sad ovaj znak. Ja ću sad namjerno to da uradim. Jesi, jer si ja normalno.
da ću da dobijem legendary pet, jel to što hoću od tebe, jel me čuješ? Ako me čuješ, uzeti tu krunu. E, sam nešto shvatila. Vidite tu krunu? Da, vidite tu krunu. Vidite ovu krunu! Iste krune! Jej! Mislim, nema štoku ista, ali dao sam mi tu krunu, reci mi. A to sad će da bude kamping? Ne, neće da bude kamping. Hjena! Hjena! Možeš da mi daš malo sreće? I da mi ovdje bude... Da mi ovdje bude legendary pet! Nadam se ćeš ti da mi daš malo sreće. Nadam se. Nadam se! Ajmo sad da ti dam malo da spavaš. I ja se nadam da ćeš da budeš legendary. To je ono što hoću. Okej, okay, to sam rekla 10 puta, ali ja te sad molim. Moj konjiću, mali konjiću. Bože, šta ja radim? Ja ne znam šta pričam, ja sam zabunjena jer ja želim. Znate mi šta želim. Rekla sam 200 puta. Neću da kažem i 201 puta. Da, svi znate šta ja želim. Rekla sam 100 puta ili... Rekla sam 300 puta sada. Tako da sad svi znate. Ajmo mi da šetamo do kući jer... Jer će onda valjda da bude dan i onda će da... Da. Onda će teti da se... Tužiram. Snimam! I tebi moram. Oje, sada ćeš da budeš unhatched. Oje, šta ćeš da budeš? Čekaj da zatvorim chat jer me zanima šta će da bude. Šta ćeš da budeš? Jel me neko zeza? Da li mene neko zeza? Ja kao da imam sreće da dobijem uncommon petove iz ovog jaleta. Neta! Zadnji, Royal Egg, molim te, makar da budeš dragon ili jednorog. Molim te! To je ono što želim i ništa drugo ne želim. Čokolade, šta hoćeš od mene? Šta hoćeš da se tradimo? Hoćeš Santa Slave? Eto, to ljudi misle da je ovo tako common. I opet, šta ćeš da mi daš? Šta ti hoćeš da mi daš? Ne! Ovo nije tako komod. Ajme mi kući. ABC to trust radio star Kingdom scan. Ljudi, to se zove da će neko da vas prevari i da vam uzme nešto. Ne dostaje mi stari, adopt mi malo je. Su svi bili kao, can you adopt me, da li možeš da me... Da me adoptuješ, a sada su i samo trustri. Ako ne znate šta vam je trasa i trasa i da vam je, da kao kaže svi ono, nadam se ste vidjeli, mislim, sigurno ste vidjeli, kao, ne, neću ja, da kao ABC for trust rate you first and enemy. Da, I'm not a scammer. E, to vam znači, želite kao da vi stavite nešto kao neki legendary pet, pa će onda oni, znači prvo da vi acceptate sa vašim legendary petovima, oni ništa da vam ne daju, i onda posle oni da stave legendary pet i onda da vam se da prvo da izađu iz igre ili nešto drugo da idu. Tako da ako to vidite, nemojte nikome da verujete, ali to svi samo rade. A to nikad nije bilo stajan da odmiju. Nikad. I ne znam kad je počelo. I nadam se da će nekada se završi. Nadam se da će Adopi ovo da vidi. Onaj koji je napravio Adopi i nadam se da će ovo da vidi. I da će da stavi tagove kad neko to kaže. Jer stvarno, ono, zašto Adopi to ne stavi samo tagovi? Jer mnogo ljudi sada skemuje. I meni se to baš ne sviđa, jer naravno, neki možda stave onaj iz Osijega petove što naravno će da izađu i opet mislim da je tamo škola, a on Osijeg neće da bude dugo u igri, mislim biće, ali neće zauvek,
Tako da imate onda baš šanse da dobijete opet to, tako da se nadam da će to nekada dobiti da izbaci. Nadam se. Ja se nadam. Ajde samo malo, šta hoćeš da se trenaš? Ja ću to krenut da pričam saš. Neću taj fokus, neću. Neću. Ja se nerviram kad sam to dobila. Sam to dobila iz Royal Egg. Wow. To si opet ti, ne volim baš da deklarne trade-ove, ali ona se već tradila samo dva puta i naravno da mi je dala ono nešto neki kao boomerang. Tako da neću opet da se tradam sa njim ili njom, kako god se zove. Okej, hoćeš da piješ vode, hoćeš da te jedeš. Šta hoćeš? Hoćeš nešto? Ajde samo da te... A ne čujem jer želim. Znate šta želim? To šta želim! I znam da ću da dobijem iz tebe. Od tebe, nadam se. Neću da akceptam to, imam. Imam reborn. Šta mi se događa sa igricom? Šta mi se događa? Šta mi se događa? Neka mi neko kaže, neka mi neko objasni, molim vas upoznati. Idem ja samo tako da se teleportam, jer ja ne znam šta mi se meni događa. Jaj, hoćeš više nešto da radiš? Sad ću ja ovako da skačem. Ajde, nešto radi, ajde, jaj, moje malo, radi nešto. Radi više nešto, ne mogu da te čekam 3 godine. Ok, ajmo vamo i možda će da vidi vodu i onda će da bude žeda ili hranu i onda će da bude gladan. Ajde, hoćeš nešto, evo ti malo vodice, evo ti malo hrane, evo ti malo spavanje. Samo radi nešto, daj da ti samo unhatchujem. Zapravo ja neću tako da budem ono da se unhatchuješ jer želim, znate šta želim, tako da hoćeš da piješ vode, jesi gladan, šta hoćeš da radiš? Molim te, samo mi reci. Hoćeš da budeš u ovom stroleru jer ja više ne mogu da te čekam tako dugo. Samo molim te nešto radi, kad će noć da ideš da spavaš? I da se unhatchuješ. Da se unhatchuješ jer ja ne mogu da te čekam još pola sata. Ne mogu. Wow, gdje su svi? Okej, ja se nadam da ćeš sad uskoro da nešto tražiš, jer ću ja malo doraditi trade-ove, kapirate, ono. I onda se nadam da ćeš nešto tražiti. Krek-tek. Šta mi je ostalo od krek-teka kao? Što sam držala od trade-a? Kupit ću samo jedan hotdog. Moram jedan hotdog. Ajde, nešto radi, molim te, kad te molim, idem ja samo do kuće. Ajde, mislim sam da nešto tele radi. Naravno da neće ništa da radi, ja ne mogu više da čekam, samo nešto radi. Ajde, kad će više da padne noć, samo nešto da radiš. Samo molim te nešto da radiš. Yes! Napokon, samo ću ti dam krofu, neću da pečem ni ništa. Ajde! Šta ćeš da budeš? Šta je to? Red Panda, dobro, ultra rare, ali nije legendary što sam ja tela, što... A sad imam... 4 red pende što mogu da napravim, nije, mislim, to je uzbudljivo, ali nije uzbudljivo što nisam dobila legendary pet. Sada imam još jedan royal egg, možda bi dobila jer sad kad sam dobila ultra rare, ali naravno, vidjeli ste da ja nisam dobila legendary pet, a toliko sam tela iz 3 royal egga da bar dobijem makar jednog legendary pet, ali vidjeli ste, nisam. Tako da ja se nadam da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, obavezno da lajkujte, komentarišite i kliknite ovo crveno dugme. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!